svako dete treba na prvom mestu da bude dete, svakom detetu treba na prvom mestu pružiti ljubav, pažnju, ali mu dati materijal da zadovolji sve svoje ambicije u pogledu obrazovanja, znanja, bilo koje vrste napredovanja. Ja sam više puta Lazaru rekla da je on jedno drvo i da u zavisnosti od toga kakav je stolar, on može da bude neki dobar komad nameštaja ili neki loš komad nameštaja. Vrlo je kreativan, radozno je, ima puno ideja i što je najlepše, on se trudi da te ideje i realizuje, znači istrajan je u tome. Njega recimo jako interesuje fotografija, član je fotografske sekcije i krajem prošle školske godine imao je prvu izložbu svoju samostalnu u holu škole. Njegova najveća strast koja ja mislim da savršeno prikazuje i tu neku umetničku stranu Lazara, jer uglavnom se vidi matematička strana, je fotografija. Toliko se angažuje u tom nekom svetu da je dospeo i u knjigu amaterskih fotografa. Lazar je dobar i pametan brat, ali ume nekada me iznervira. Za školu mi ne pomaže, ali pomaže mi za nešto što kao kad sam kupio, pa za elektroniku. Od kad znam za njega, mogu da kažem da je od uvek bio izuzetno inteligentan i kreativan. I uvek je bio radozno i jako svestran i ambiciozan. Uvek mi je bio podrška ne samo u školskim problemima, već i ovako u ličnim. I mogu da kažem da sam jako srećna što imam njega za najboljeg druga. Nosilac sam Vukove diplome u osnovnoj školi Učitelj Tasam. Takođe sam bio i đak generacije, a od mojih takmičenja nabrojao bih prvo mesto na takmičenju iz francuskog jezika, kao drugi stan jezik, treću nagradu na republičkom takmičenju iz biologije i drugo mesto na republičkom takmičenju Juniorska ekološka olimpijada, a treće mesto na međunarodnom takmičenju Juniorska ekološka olimpijada. Zahvaljujem se Fondaciji Nikad nije kasno što je prepoznala moj dosadašnji rad i talenat i takođe poručujem svim učenicima, vršnjacima, starijima i mlađima od mene, kome god, da se učenje stvarno isplati, da je to nešto što kroz život će ostati, što niko neće moći da vam oduzme i jednostavno poslužit će mnogo više nego što vi mislite.